Samo Lazareviću, moram se izvinim, zakasnio sam, trening je počeo, hvala vam što ste prihvatili da mi kažete. Vi ste se vratili, uključili u rad, ono što je važno to je da ste tu i da Radnički nastavlja svoj hod. Prva utakmica, značajna pobjeda, Meševo, jedna ekipa, uvek mislimo na uslove, uvek mislimo na atmosferu, na ambijent, ali ono što hoćemo, ne pita za to, moramo. Pa dobro, ne mora ništa, ali ovaj, generalno bi bilo dobro da, da rastavimo, da, da pobeđujemo, da, da zadržimo to mesto na kom smo. Ovaj, posle ove utakmice koja nam je donala tri boda i koja je pokazala mnogo nekih stvari u samoj našoj igri koje moramo da popravljamo da bi bili bolji. Dolazi nam, to jest idemo ekipi Meševa koja je onako takmičarska prava, koja je iskusna, koja ima dosta internacionalaca, visoka, onako nezgodna na domaćem terenu, pogotovo iz prekida. Tako da kažem, čekam se jako, jako teška utakmica gde moramo da pokažemo karakter pre svega. Znači, tamo neće biti nekog verovatno umiranja u lepoti igri, znači moramo da odgovorimo na to agresivnost domaćina i na, na njihovu kontakt i duel igru maksimalno, da budemo na nekom nivou i da se vratimo nekim našim igrama u prethodnom periodu da bi osvojili ta jako bitna tri boda. Neka se niko ne ljuti, ali uvek je ambijent, uvek je atmosfera gde Radničke dolazi, napravi se pritisak, publika i tako dalje. To je ono što, čega smo svesni i ja se nadam da, da će vaši momci to i ovoga puta razumeti i pokazati ono što ste rekli, upravo karakter. Moramo budemo spremni jer su uslovi tehnički takvi kakvi jesu. Zato treba i pobeći od ovelike. Pored ostalog. Dobro, jeste, nama stalno potenciramo na tim uslovima, na infrastrukturi, na tome šta da radimo, mi mora da se prilagođavamo, ne možemo tu nažalost da utičemo previše, to je ono što je, znam da je jako, jako nezgodno da momci se prebace, što kažu, i da rade neke stvari drugačije od onoga što treniramo, ali prosto da bi napravili rezultat, a nam je rezultat u ovom trenutku najbitniji, moramo da se prilagođavamo, nemamo drugih opcija. Prošla utakmica, ova prva, bilo je se dosta hendikepa, nije mogao Boža Mančić, nije mogao Đurović, nije bilo vas pre svega, potom nije mogao da igra, da Kamenović je, igra Kamenović i Kostić Milutinović su iz povrede izašli da igraju. Jeste, imali smo mnogo tih kadrovskih problema, ali kažem, znate, ja nikad ne tražim neku tu alibi priču u tim nekim kadrovskim stvarima, stalno potenciram na timu, na tome da nas ima 20 i da svi tu konkurišu i da svi mora da se pokažu u tom trenutku. Znači, kažem, sem tog rezultata koji je za nas pozitivan, naravno kad se pobedi i donosi nam tu neku dozu zadovoljstva, ne možemo da budemo zadovoljni ni sa čim drugim što smo prikazali na ovoj utakmici. Znači, zaista smo bili jako, jako loši, ja mislim da nismo odigli ni nekih 15-20% od onoga što mi realno možemo. Tako da, kažem, jedino je važno, eto, ta osvojena, ta tri boda i što smo ostali na poziciji na kojoj smo, znači, već smo pričali, analizirali, videli šta smo i gde grešili, ali, kažem, nadam se da ćemo to da ispravimo i da budemo pravi kad treba. Ko može, ko ne može? Pa sad, kažem, sem Bože Mančića koji dalje ne može, ima tu neku kontrolu još u ponedeljak pa ćemo da vidimo kako je stanje. Svi ostali su, hvala Bogu, spremni. Srećno i svako dobro. Dobro zdravlje svima vam. Hvala. Samo napred.